Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu je 4 sata. To jest, ne u današnjem klipu, nego sad je 4.09. Ne vidite ništa zbog fokus. 4.09, ljudi. Mrkli mrak je napolje. Ja sam presvetljen ovdje zbog reflektora. Evo ga, Gile vozi. Ljudi, krenuli smo na put dugačak, skoro 1000 km, koji danas treba da ubijemo. I to s puntića. Punt, obrate, zakon, to... neće osjeti, samo što ne može preko stotke, mislim, on može, ali će da rove. Inače, ljudi, što sad, mi smo ustali u četiri, u stvari nismo ni spavali. Gile, si legao? Spavao. Gile malo spavao, ja sam spavao od 9, sinoć, do 9 do 11 i ribem li ga malo, onako, bez veze. Ne znam što sam spavao. I onda, do sad sam redao klip, do pre pola sad sam redao klip, spremio sam klip za danas, koji će izađe, pošto snimili smo napred, pošto ne možemo snimamo danas. Jer, u stvari, snimamo mi, ali ne može danas da izbacimo klip, tako da, za to, sam sad radeo klip, znači uče smo snimili da bismo danas to izbacili. Inače, gde idemo ljudi? Idemo da opustošimo Miromec magazin. Sad malo snimamo dozdo, mnogo to što reflektor bije u šuferku. Znači, idemo da... treperim nešto. Idemo da opustošimo Miromec magazin, da saberemo pirotehniku koliko god možda natovarimo u kolaborat. Znači, da vidimo ono... što mi treperižemo? Znači, da vidimo... ali ja ništa ne vidim, znači koji je mrakli mrak ljudi, ovo nije normalno, znači ja ne znam, znači koliko se čudno osjećam u ovo doba noći, 4.10 ujutru, pa ja sad treba da legam, a ne da ustajem. Znači, ludnicu, če da smanjim bre malo airfaktor, bre, to je mnogo jako. Oči mistera, jogu, evo ti oko se vidi. Dobro, malo loši je, ali dobro. Mnogo kao pa presvetljeno, nema već. Čekaj me, ovo sam zabrojio, jebi ga. Sad sam kompletiran. Gledaj, sve mi je žuto sad, ali kompletiran sam. To je to ljudi, ništa, idemo, znači, autoputom. Ono, nemam pojma tačno po koji put, sad još malo, još neće palimo navigaciju, ali ono, da vidimo po kojim ćemo tačno putem da idemo. Pošto prošli put kad smo išli kroz Beograd, zakasali smo ga, brate, kao jebemni ga, mnogo smo zakasali. Jer, mnogo gužva, brate, pogotovo sad, oko 7 će budemo ujutru u Beograd, 7:30. To je najveći špic, ono, znači u 7 i u 3, brate, kad ljudi idu na poslu i kad se vraćaju. To ti je najveći špic, to je autoput kroz svet Beograd ide, bre, ej. Znači, to je ludnica, jedno smo prošli, znači sat i po nam trebalo prošli, pa prođemo, bre, koliko, 5-7 km, ne znam. Sad će obiđemo to, pošto ima obilaznica, neki obilazni autoput, i sad će okolimo to, pičku materu, neću da se gužamo, to se zaglavimo, ne možda da prođeš, bre, brate, šou. Ništa, znači, sad ćemo da obiđemo. I to je to, javljam se ako bude neka zanimljivost uz put ili negde ono i tako to, kad svane ću se javiti, ne, šalim se, vidit ćemo, ćao. Evo nas ljudi, krenuli smo, na autoput smo se uključili pre, pa nemam 5 minuta, ali puntić ljudi na 120, roveko mečka, 3200-300 obrataja, brate, bruji, buči, ono, mislim, 1200 kubika, brate, nije napravljen za toliko veliki obrataj da radi. Ali ovdje ne mogu se uključiti zbog kamion neki van vide. Evo ga, ubio ga. Gledaj, mnogo nezgodno autoput, brate, ne mogu, bre, 120 dinara, nezgodno mi mnogo. Ali oko stotke će ga držimo za 105. 100-105. Da ne zakasnimo mnogo, pošto ne možeš, brate, mnogo. Gdje 130 ograničenje? Nisam znao da podigli ograničenje, brate. Evo, 130, gledaj. Znači, sad idemo prema Beogradu. 130 ograničenje. To ima putokaz, ja vozim 60, kao debil kamionom je pretiču. Ali, baš nezgodno. Pa sad ću ga spičiti, znači. Gdje bi je mora. Tanki gum ima mnogo i čudno je, brate, ono, zanimljivo. Ali ono, još je mrkli mrak, 5:15 sati, upravo sada. I to je to, ništa, vidimo se kasnije kad osvane. Tako da, evo, brate, 223 km do BG-a. Zamisli, kako je zamisliš? Ćao, vidimo se. BMW, pa posle njega ovaj Peugeot, to je bilo trkanje, razumiješ sada.
brze kola, brate. Sad se trkamo ovdje s Jugić iz Golfa dvojka, malo bre, kako da se vam dao? Pa znaš ko? Po, samo sam vidio štopke. Poziciju stavio, nemam štopke, neko oči. Samo poziciju sam vidio. Tu neko, jevim ti, gde mi je BMW, gde mi je Peugeot? Da ga otkirem. Ne vezem, znači dobro, nek, da, nekih je BMW-ga možda sad vreme smo u Beograd, ali će pokušamo da izbegnemo u Beograd, zato što mnogo gužva, brate, sad. Mi, znači sad je 7. Negde oko 8. 8 i 15, 20 budemo, brate, u Beograd. E, ako smo to vreme zadesili u Beograd, najbali smo. Zato što mnogo gužva. Autoput prolazi kroz sred Beograd, to je talanta, znači, to je mnogo gužva, tako da će... Ima, čuo sam da ima neko mesto, neki autoput, obilaznica oko Beograda, da se, da, ono, 2-3 km samo duže, ali, brate, bez gužve, bez gužve, normalno, ko normalno autoput. Magistrala valjda neka beše, ali uglavnom nema gužva. Tako da će pokušamo da, da vidimo na navigaciju ili ovako putokaz da nađemo, da vidimo tačno, da se ne zajmemo samo. Da bismo brže stigli, mislim, da ne zakasnimo, pošto oko 9, oko 9, 10 od 9, 9 i 10 treba da budemo na ulazu u Sremsku Mitrovicu, pošto je tamo magazin. Mislim, vjerojatno već vi znate to, pošto smo prošle godine već bili tamo, sad evo idemo ponovo. Znači idemo da opustošujemo magazin. To je bude ludnica, znači ludilo. Če vidite, znači snimamo i unutra, ponedi smo reflektor, pošto je tamo mračno zbog pirotehnike. Takvi uslovi zahteva pirotehnika. Teramo kolica, brate, i puni kolica. Mislim, ja mislim da tako bude kao prošle godine. Prošle godine tako, znači teraš kolica i stavljaš kolica šta ti treba. Biraš robu. Tako da će vidimo, ništa, cepamo, brate, pa javimo stalno kad stignemo. Možda se javimo jer nije. Ljudi, bit će za kasotine, zato što zbog, ipak nećemo da idemo na tu obilaznicu jer ispada da nije baš to najbolje rješenje. Pitao sam odbog Vera tako mi rekao, ali već počinje gužva, evo još malo pa smo u Beograd i već počinje gužva i već mi mrda u stomak nešto nervoza. Jer gužva, nešto, gužva je nešto što najviše mrzim, sreća auto full, ne gasi se, LR gas sve full, da smo gledali u sljedeću. Znaš šta, zapalio bih u sred Beograd, to bi bilo šta, dim, brate, jel tako? Tako, zvam se. Ranger bi, znači, Ranger, brate, drži ga na 6 obrata, ja ne znam kako radi, nebitno. Sad Ranger ne radi, kurio sam nas, anula se. Ali sreće pa ovaj auto, brate, ima LR gas, sve lepo radi, ne maguje, tako da će, ono, neću smo ovo budemo posto kroz gužu, ideš, čekaš koliko treba, brate, sediš u kola, ideš, ne znam. Samo da ne zakasnimo u magazin, još sad, za sat i po treba budemo u magazin. A negde oko sat vremena nam treba od Beograd do Sremske Mitrovice. Znači, za pola sada stignemo do, do Beograd, a mislim će brže stignemo, pošto baš smo blizu. Nekih 50 km možda koliko ja mogu da provalim. I tako da ono, mislim da će baš da ga pogodimo u knjapu vreme. Ali bem nego, sad ne znači od desmo, mislim da vam pojma, pogledajte ovde. Tu smo negde, 130 ograničenje, mi ga cepamo 90, to je to. Navigacija nas tera da izlazimo od nekakav izlaz. Ali nema ništa toga, ja to ne verujem. Šalim se, dobro su navigacije, ali ovdje kaže da izlazimo. Ne, ali ne znam što da izlazimo kad idemo po tim putem. Nema veze. Ništa bimo se posle. Ljudi, kao što sam rekao malo pre, stigli smo u taj Beograd. Ljudi, ja mislim da je ovo u celu Srbiju najveća džungla. Ali bukvalno, brate, mislim, ne džunglu u smislu kao šume i to. Nego gledaj kakva je to ludnica, ne zna se ko šta radi i ko gde ide. Meca jedna ispred nas dobra, ali ovako, brate, ne vidi se kolona dok ide. Znači, to je taj autoput koji koristi ceo Beograd, razumeš? Ceo Beograd plus sve, sve ostale, svi ostali koji prolaze kroz Beograd, kao mi, na primjer, sad. Znači, ja ne znam kako je to, što je to tako napravljeno, brate, da se to, mislim, nemam pojma. Tako da, ono, mislim da smo ga ne bali, ali vidjet ćemo, sad, ne znam što mi taj druga rekao da idemo kroz Beograd, kao nema gužva mnogo, kao, komplikovanije da se ide od tuda, od, sad, po toj obilaznici, ali ja mislim da je ovdje komplikovanije, gledaj, hitna pomoć ovdje. Ipak mislim da smo ga malo najebali, zato što ovdje sad, ono, brate, ne može se protrči kroz Beograd. Lele, policija, šta je ovo, ludilo, brate, sve, nešto se dešava. Možda je udes neki bio, a ako je udes bio, završili smo i mi posao, brate, ovdje. Ima, znači, do sutra do 12, ne možda se jutri, lele, šou.
Mora se lepim za ovu metu da se ne uleti neko ovdje među nas. Lepo mi na pogled onako. Zabavam se nego da... Gile, ugasi me tu navigaciju. Viš da je laže, brate. Ništa ljudi bi imao se posle ako izađemo, kad izađemo da. Ljudi, stigli smo u Sremsku Mitrovicu, to jest prošli smo napadnu rampu kod Sremske Mitrovice i evo ga još, 100 pumpe smo prošli, nije mogo ni do WC. A nije mi svi što da mislim, počet cupkam. Znači, došli smo ovde, kaže, nigde nema drvce, nigde nema neki žbun. Nigde brdašce, nigde ništa, ja ne znam ovo kako je ovo nacija. U nas nije tako. U nas šuma gde hoćeš, brate. Tako da, Joca sad... Močeš gde hoćeš. Joca nema da dede ide u WC. E, tako otišao da ide nađe neko drvo, nađe neko drvo, cirkus, ljudi, majke mi. Ništa, stigli smo, krenuli smo, ne znam, znate već i kada smo krenuli, ja sam mislio da spavam, pošto nisam spavao na čas, nisam spavao ni večer pre toga. Ali eto, i oca nimao s kim da priča, pa eto, malo me gnjavio na ovamo i nismo se spavao uopšte. Zato je on vozio, a i nazad ću verovatno da spavam, znači ne mogu, znači već treći dan ne spavam uopšte, znači malo te neve, oči mi krvave, gledajte, vjerojatno svi vide. Tako da, ajde, vidimo se posle, to je ti oca snima posle, kad vidimo, kad odemo tamo u magazin, ništa već. Jozo, šta ti misliš o ovome? Ja? Zašto se plašim? Tu, oko da se plašim da uživam, brate, ne izlaze mi se jetka ladna, ali mi se ne izlaze. Znači, ljudi, pogledajte ove petarde. Sada, prošle godine smo ispucali jednu kutiju u jedan klip, 4-5 miliona pregleda. Sad će vidimo koliko ćemo možda uzmemo, koliko nam se odobri. Ako budu to 4 kutije, recimo 3-4 kutije, 3, nebitno. Ja ne znam se će to uvjeti, lom, brate, ludilo. Vidjet ćemo. Ljudi, bili smo opred do magazina, snimili smo jedan klip, neka vaša pitanja o ono, sa čovekom koji je zadužen za marketing u Mirnovecu. Onda smo napravili pauzu, otišli smo na ručak, narokali smo se, bate, popričali smo o ono, sad se vraćamo u magazin da pokupimo neku pirotehniku, sad ćemo vidimo nešto su nam tamo spakovali, sad ćemo šta je spakovano i tako ono. Ne znam tačno, znači bukvalno nešto što je spakovano, nešto ćemo mi da uzmemo dodatno, šta nam treba i tako to. Ništa, znači ćemo daći to snimim, jer ćemo onda snimimo samo posle pregled neki ovde, pregled u autu, ali ono, vidimo se posle. Ćao. Evo ljudi, krećemo mi iz Mirnoveca. O, drži papir. Krećemo iz Mirnoveca, evo našao nas neki lik. Znači evo vidite kako sunce bije, znači polako zalazi. Evo čekajmo te slika i idemo u kući, sad ćemo da Joco dođe pa ćemo da nastavimo. Če vidimo ko se plaša? Joco, krećemo Joco. Gde brate? Ej, pa, ovu stignu na engleski, bate. Idemo se kući. 3.15. Englesku pola 8, nema šanse. Idemo se pre kući direktno. Čekaj, pa ako stignemo do pola 8 će... Gledaj... Nisi već umoran brate. Gledaj koliko smo puni, bete. Ne tere doma ovo vreme, ali te koji ti kurac. Ništa ljudi. Završavaš ti vlog ili ja da ga završavam? Što završavamo? A? Završavamo? Što završavamo? To dobro što je, to je to. Ljudi, pregled, sad nećemo, si snimio pozadnji? Ne, samo se vidi da je puno. Pokaži kutiju, pokaži vam 2-3 kutije iza, digni malo aparat pa idu. Ne mogu da reflektor. Ne veze, ljudi, pregled ćemo da uradimo, samo ću da vam kažem otprilike šta smo uzeli. Uzeli smo, recimo, petarde, smo uzeli 30.000 komada. Rimske sveće smo uzeli 1000 komada, 1000 štapa, po 30 pucina, znači 30.000 pucina rimske sveće. Uzeli smo, šta beše još jedno ono veliko, Saturn reketice, 26 kutije, brate, po 100 komada, znači, koliko to, 2600 reketice, to je ludilo, to je znači neke od velike količine pirotehnike, to je nešto ime sitno, ali uglavnom to je to, razumeš, ono, će vidite pregled u narednom klipu, jebem li ga kad, ovih dana, sutra, prekosta, i to je bilo to, hvala što ste gledali, doviđenja, ćao.